Aktivisti Unije mladih gradskog odbora Srpske napredne stranke delili su građanima flajere sa natpisom Stop nasilju, da li želite ovakvu budućnost Srbije. Akcija je sprovedena povodom 6 meseci od početka opozicionih protesta. Danas je 6 meseci od kako je opozicija krenula sa svojim protestima. Cela država je upoznata sa njihovom politikom, odnosno njihova jedina politika zasniva se na rušenju predsednika Aleksandra Vučića. Bez ikakvog političkog programa promovišu nasilje. Evo, mi smo danas izašli da građanima podelimo ovaj flajer, kao što vidite, Stop nasilju. Mislim da je ovo jedna, to jest znam, tvrdim da je ovo jedna demokratska država na kojoj se vlast bira legitimno na izborima. Oni nemaju nikakav program, jedini program je taj što, eto, kažem, na taj fašistički način žele da sruše i Srpsku naprednu stranku i predsednika Aleksandra Vučića. Mi smo danas izašli, narod već to dobro zna, ali eto, mi smo danas izašli čisto sa ovim flajerom da podsjetimo kakav je zapravo njihov politički program koji uopšte i ne postoji. Danas smo se ovde kao članovi Unije mladih okupili, pošto ovi protesti traju 6 meseci unazad, da doprinesemo na neki način svesti građana onome što se dešava u našoj zemlji u proteklih 6 meseci. Smatramo da konstantno remetenje mira i reda u našoj državi i našim legitimno izabranim predsednikom Aleksandrom Vučićem da je nešto što prosto više naš narod i građani nema potrebe da trpe konstantno svakog dana, remetenje mira i reda, narušavanja nekoga ko prosto samo želi da funkcioniše, da živi normalno u Srbiji i da ono što naš predsednik radi je nešto što je evidentno, jer sami situacija u zemlji pokazuje kako se sve odvija na ekonomskom, političkom i bilo kom planu, koliko ulaže na stabilnost naše zemlje, a da konstantno neko remeti i da narušava red i mir građana koji prosto samo žele da rade i da normalno funkcioniš u našoj zemlji. Zato smo danas ovde da na neki način ukažemo svesti građana koliko je moguće da jednostavno posle 6 meseci ovo na neki način bi trebalo da prestane i da se završava. Na ovaj način želimo da ukažemo da je jedini cilj i politički program opozicije rušenje legitimno izabranog predsednika Aleksandra Vučića i da sem nasilja nemaju ništa drugo da ponude građanima Republike Srbije. Politika predsednika Aleksandra Vučića je jedina prava politika za budućnost Srbije i prosperitet. Istakao je predsednik Unije mladih gradskog odbora Srpske napredne stranke Vranje Stefan Filipović.